Vranjanci kažu da ih plaši rat u Ukrajini i svakodnevna poskupljenja. Zbog toga neki kupuju i više nego što im je potrebno. Nestašice su privremene jer se već sutradan rafovi napune robom, pa većih prekida u snabdevanju nema. Ima nestašice, u nekim prodavnicama ima, svega toga u nekim nema. Nema zejtina. Zadnji put sam kupio pre nedelju dana. Vidim, dok je bilo, ljudi su kupovali po cele pakete, što izazove nestašice. Ima nestašice, generalno i poskupljenje i svega, tako da u Vranju da, ima. Ljudi, oni koji sam čula, kažu da ima nestašice i da su ljudi mnogo pokupovali te namirnice da bi se skladištili kod kuće, ne znam zašto. Gde god da pitam, oni to iznesu u nekim ograničenim količinama, to se rasproda za pola sata i to je to. Naši ljudi uvek kad su krize i kad se nečeg boja, kupuju malo veće količine. Priča se da neko kupi da bi nekome prodao, preprodao, ali sve u svemu to nisu tako značajne količine da mogu da utiču na neke nestašice koje bi ozbiljno ugrozilo snabdevanje građana u Pčinjskom okrugu. U Vranje poslednje dve godine dolazi znatno veći broj građana Severne Makedonije i Kosova zbog vakcinacije, kafana, ali i zbog trgovine. Oni dolaze naravno da kupe nešto što je kod nas jeftinije, što je, kao što mi idemo, do skora smo stvari išli kod njih da kupimo dizel gorivo koje je bilo jeftinije nego kod nas, ali to je nešto normalno što se godinama dešava. Gde je jeftinija roba, ljudi tamo idu da kupe. Da, ima dosta u zadnje godinu dana ljudi sa Kosova dolaze i sa Republike Makedonije. Iz Republike Makedonije. I šta mislite, šta oni ovde pazare, zašto oni ovde dođu? Pa možda zato što je zejtin jeftiniji ili zato što ga mi imamo, oni ne. Turistički sigurno ne, što se tiče, mislim da je pre svega nabavka namirnica osnovnih. Zanimljivim je naš jelovnik u kafanama, to što mogu da puše u zatvorenom prostoru, a to u Makedoniji ne mogu. Trguju, tamo ovde je jeftinije, šta će, ovo nije turističko mesto da bi oni ovde turistički dolazili. Idu u Lidl, idu u ostale trgovine i to je to, prazne nam rafove. U manjim trgovinskim radnjama u Vranju danas posle 12 sati nije bilo ni šećera ni ulja, jer raspolažu ograničenim količinama. Kažu da će ih imati sutra. U isto vreme veliki trgovinski lanac imao je oba artikla u dovoljnim količinama. Cene su slične u svim trgovinama i kreću se od 190 do 200 dinara za ulje i 90 i 100 dinara za šećer. Olivera Sašek Radulović, Televizija Nova.